Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Balkan Theorizer. Dobrodošli na još jednu epizodu iz serijala istinitih horor priča. Današnja priča govori o tome da trebamo biti pažljivi i obazrivi čak i u sopstvenom domu. Svako nas je barem jednom potcenio ovako naizgled besmislenu sitnicu, kao što je zaključavanje ulaznih vrata. Ali ovakva sitnica nas nekada može koštati mnogo. Devojka u ovoj priči je imala sreće jer joj se ništa nije desilo. Ali učite na njenom primjeru i nemojte potcenjivati to da što ste u svom domu znači da ste sigurni. Budite na oprezu i uvek proveravajte vrata i prozore. A sada bez daljeg zadržavanja krećemo sa pričom. Imam najbolju prijateljicu po imenu Samanta i skoro uvek smo provodile vreme zajedno, a kada bismo bile sprečene u tome, onda bi veoma često provodile vreme na video pozivu. Ovo je nešto što se desilo pre par godina kada smo još uvek studirale. Pošto smo išle na različitim univerzitetima koji su bili nekoliko sati vožnje udaljeni jedno od drugog, onda smo usled nedostatka vremena da se vidimo češće uživo, uveče kada bismo završili sve obaveze provodile vreme na video poziv. Jedne večeri tako, obe moje cimerke su izašle i odlučila sam da provedem vreme na video poziv sa svojom prijateljicom Samantom. Dok smo tako pričali preko video poziva, obe smo odlučile da uradimo svoj domaći, jer je nekako lakše uraditi ga u društvu. Telefon mi je bio podešen, tako da je kamera većim delom obuhvatala mene. U jednom trenutku sećam se da me je Samanta upitala da li su mi se možda vratile cimerke. Pogledala sam je čudno i rekla ne. Zašto pitaš? Ona mi je rekla da joj se učinilo nešto, kao neka figura kako je prošla u hodniku iza mene. I rekla mi je da odem da pogledam šta se dešava. Pogledala sam i nisam videla nikog. Upitala sam šta je tačno primetila, a ona je rekla da je videla kako neki lik hoda u hodniku, ali nije 100% sigurna šta je tačno videla jer je bio mrak. Uzela sam telefon da proverim preko Snapchata lokaciju svojih cimerki i videla da zaista nisu došle kući. Ali sam također bila sigurna da bih čula da jesu. Otišla sam u hodnik koji je bio u mraku jer je svetlo bilo ugašeno i također nisam vidjela ništa. Vratila sam se u svoju sobu i zatvorila vrata. Nastavila bih da pišem domaći i da razgovaram sa Samantom. Kada sam čula da mi se vrata od sobe lagano otvaraju i mogla sam na trenutak da vidim čoveka koji je gledao direktno u mene. Ubrzo je nestao, otišla sam da ga tražim, ali nigde nisam mogla da ga nađem u kući. Pozvala sam policiju i ispričala šta mi se desilo. Možda nekih 10 minuta od kako sam pozvala policiju, čula sam kako su lupnula zadnja vrata od kuće. Kada je došla policija, izvršili su detaljan pretres kuće i dvorišta i nisu našli nikog, osim što sumnjaju da je možda čovek ušao na zadnja vrata, jer nisu bila obijena, ali također nisu bila ni zaključana, što mi je kasnije potvrdila i jedna od cimerki. Rekla je da je izašla na ta vrata i da je zaboravila da ih zaključe. Nikada više nisam imala kontakt sa ovim nepoznatim čovekom. Ko zna šta je hteo i zbog čega je dolazio ovde. Drago mi je samo da mi nije naudio, a vama preporučujem da budete na oprezu. Kao što sam vam već na početku klipa rekao, budite na oprezu, zaključavajte svoja vrata i proveravajte uvek vrata i prozore, pogotovo kada ste u kući sami, jer postoje ljudi kojih je ovo koštalo života. Ukoliko želite još ovakvih priča, pretplatite se na kanal. Vidimo se drugi put. Pozdrav!